Druga stvar je ovo, da li je Amerika kriva ili nije kriva za civile. Pazite, ovo su bar poštenije reči. Nismo krivi za žrtve. Da vas podsjetim opet analogiju šta je bilo za žrtve koje su bile za NATO bombardovanja. Oni nisu bili ni žrtve civilne, nego su bile kolateralna šteta. Tako su govorili. Tako je Jimmy Shane govorio o svim svojim obraćanjima. Znači, to su kolateralne štete. Kolateralna šteta su bili i radnici u RTS-u. Kolateralne štete su bili poginuli i na mostu u Lužanima. Kolateralna šteta je i voz u Gradilici. Kolateralna šteta je i ovo pomenuto bombardovanje u Varvarinu. Sve su to kolateralne štete, a sad kažu civilne, to mi ne želimo civilne žrtve.